Prvo da vas pitam, kada ste oformili kao bend, imate nekako neobičan zvučan naziv? Pa i naziv i vrsta muzike je neobična. Pa nastali smo pre, možda se kaže, godinu i po dana, ili ima dve godine? Skoro dve godine, da, jeste. Sa nekom idejom prvo da radimo neku instrumentalnu muziku, uopšte nismo planirali da to bude neko pevanje. I onda došlo do toga da svako od nas voli baš tu muziku, taj soul, neo soul, ta mešavina soul 70-ih, 60-ih i taj neki novi zvuk. Da. A ime Marakuja, to je najsmešnija priča. Dobro, nije toliko smešno, ali to je, posle prve probe, otišli smo na piće, ja sam naručio sok od Marakuje, niko nije znao šta je to i svi smo se smeli, tako je nastalo, kad smo se pitali kako se zove bend, Marakuja. Evo, Marko je kao frontman, onako preuzeo glavnu reč, Boki, ili imaš ti nešto da dodaš? Pa u suštini, ajde da pričam malo, kao to je on je rekao kako je nastao bend, ja bih kao sad dalje razvoj priče. U suštini, otvirali smo gomilu svirke i krenuli smo otprilike, ajde da kažem, to je pravac koje što sviramo, neo soul, hip hop, R&B u suštini, i najbitnije je da to niko ne svira uživo kod nas. I mi smo krenuli kao cover band, to je sviramo znači tuđe stvari, i onda smo vremenom počeli neku autorsku priču i sad već je u pripremi album i ono završen je, u suštini već je promovisan prvi spot za naš prvi single. Sad već imamo planove i u pripremi drugi spot i eto kažem, album je uskoro u nas. Kako ste se pravili na samom snimanju? Odaj nam neke škakljive momente. Pa nije lako u suštini. Ima to svoje jako slatke i lepe, ali jako teške strane. U suštini, pošto je veliki deo spota, to je dešavanje spota na otvorenim nekim mestima bio, to je bilo je momenata kada je kiša, ono, 100 puta prekidala spot, odlaganje, znači, nekih termina, mnogo duga snimanja od noći do jutra i tako dalje, ali u suštini, eto, kad smo bili kao gotov proizvod, sve to ne bi. Marko, tebe već publika imala prilike da upozna, nastupao si sa svojim ocem, Luisom, to već svi znaju, jer se on meša negde u tvoj muzički izbor i hoće li možda se desiti neka zanimljiva saradnja? To nije isključeno. Dosta je on uticao na moju muziku, ali ne tako šta on peva, nego to što od rođenja slušam u kući soul, jazz i tako, ta crnačka muzika može se kaže, i to on sluša ceo život, od Stevie Wondera do Ray Charlesa, i to je, ja mislim, najviše uticao na tu muziku koju i mi radimo, a za tu saradnju vidjet ćemo, zašto da, ja bih voleo, što da ne. Boki, ti si već nešto spomenuo, novi album je u pripremi, drugi singl, kad će se desiti spot za tu drugu pesmu? Pa, sigurno pre nego što bude album na redu, ali sve se to dešava naravno 2 meseca u suštini.